evo danas ćete kuhati dva jela. Dakle, imate za napraviti jedan rižoto od zapravo kozice koje su na štapiću pečene i rižoto od ljuštura kozica. To su vam prave neretvanske kozice, znači kocka. Inače još zovu i kockate kozice. Imate dobar neretvanski brudet za napraviti. Vidite da tu imate i žabe i jegulje. Pa uzdam se u super baku, ona zna svašta i nadam se da ćemo mi to dobro spremiti. Pa vidi ga, Klara! Kak je zlak, samo nisi mu okrenula facu. A sladak. Nemojte se s njim previše sprijateljiti. Aj jo! Pozvaj, daj, daj pozvaj. Najteže nam se čini rak. Ne, očistiti to sve. Pred nama. O, taj riba, kako si rekao da se zove taj ovaj dugi riba? Jegulja. Kako? Jegulja. Jegulja. Isto, ali po drugače, ne? Kako i danas. Slatka. Da. Evo. Ej, tata, što ću s palentom? Pusti, ugasi je. Ej, jel ovo je dovoljno gusto, meni je. Da. Ali to bi trebalo, da ti dodam vode. Ma ne. Jer to još moraš kuhat. Sad ćemo saljavati. Ćemo pohati. A imate recept, šta ćeš pohati? Žabe, imaš tu recept. Ma sad treba recept. A recept, po receptu trebaš skuhati. Ali treba vas kuhat po recept. To ja nego kak? Nego šta? Dobro, daj, molim te, onda ćemo po recept, ajde, su. A nego šta? Večer. Zašto je u komadu jegulja unutra? Pa rečeno je da se na zvončiće reže jegulja. Znači, do kičme se zareže, tako da je onako dekorativno na zvončiće razrezana. A di su ti zvončići kod vas? Pa tu su oni. Nije im jasno šta znači na zvona narezati jegulju. Nisu se susretali s tim i ne znaju. I vidim da su u problemu. Oni su ostavili jegulju samo malo zarezanu i zapravo je u komadu. Kako ćeš to servirati onda? Ostaće gumene ako ćete ih dugo pržiti. Njih treba vrlo kratko pržiti. To je malo gira volta, kako ja kažem. Gira volta, jel? Žiral bom ja tebe. Dobro večer. Dobro večer. Kako se snalazite? Evo nekako da. Pa borimo se. Meni se čini da ste se vas dvoje baš lijepo realizirali. Upoznavamo se. Da, upoznavamo. On kaže da on samo mene sluša. A tako i treba biti, normalno. Vi ste sad ipak malo pomoćni kuhar, to je prirodno, ali tako? Ja sam to prihvatio. Belja se tu, jel? Šta je to? E to ću napraviti tu, ja ću napraviti brodet. Pa šta je iznutri se jedno? Sve nutra. Sve nutra, neka bude sve nutra. Tako ja mi sam navadio. Sve nutra, sa brode, sa riblja, sa temeljac, sa sve. Sve nutra, ne treba hiti nič. Ja ne znam kako ćete ime rečuti. Šta je baba? Je li se uredi, baba? Šta je baba? Pa, de, pjevala sam puno. E, burna noć, a? E. Ja nemam pojma.